Pustili su me preko reda, u drugoj sam biračkom odboru, pa da ne bi čekali tamo. Koliko su prilike čeka? Vidimo, velike gužve su ovde. Pa ja ne mogu da vam kažem, sve pustili preko reda, ali ovo je sigurno pola sata minimum. 45 minuta. A za masku? Pola nosi, pola ne nosi. Da li je na poslednjim izborima bilo ovakvih gužva? Kako vam se čini? Ja mislim da je ove godine veće gužve. A vi koliko ste čekali na glasanje? Vrlo brzo smo završile, znači odmah. I bez obzira na velike gužve? Da, u ovom našem ulazu nije bilo gužve, tako da...